Uđite. A ti mene, Živka, zaboravi. Slatka moja Živka, otkad te nisam vidjela, dobro izgledaš. Tu. Živka, da znaš, niko ti se tako obradao sreći kao ja. Ja sam Živka, dolazi ali bilja si nekakav zauzeta. Slatka moja Živkice, Boga mislim uvijek tebi najviše vola od cele familije. Hvala vam što ste došli. Izvolite sediti. Oprostite Boga mi što vas ovako sve zajedno primim. Ja vidim i sama da nije red, ali ne možete prosto verovati koliko sam zauzeta. Nisam ni u snu sanjala da je to tako teško odniti ministarka. Ali zdravlje Bože, doći ćete vi opet, doći ćete i drugi put. A da bome, vidjet ćemo se mi opet, to je samo onako. Ali vidjet ćemo se. Kako si ti, tetka Savka? Pa dobro. De. Znam te što si ljuta, ali nema misliti da sam te zaboravila. A kako si ti, tetka Daco? Slatka moja, da mi oprostiš. Otkad je govorio moj kristinik? Hajmo do Živke. A ti, teča Panto, nisam te davno vidjela. Kako si ti? Pa kako da ti kažem, Živko? Ne valja, sve nekako naopako. Ne viđam ni tebe, Soju. Čudnovatno, a baš za mene kažu da se mnogo viđam. Ne može čovjek svetu ugoditi. Ako se zavučem u kuću, olajavaju me. Ako izađem u svijet, olajavaju me. A bar kad bi samo svijet olajavao, pa da ne mari čovjek, ali familija, rođena familija. Pa ko će ako neće familija? Niko nikog ne olajava. Ako nama zašto? Kakva sam da sam, tek nisam položila maturu. Položila si ti sve ispit na svetu. Kozu. Može biti, ali maturu nisam polagala. Ju, spustite me. Mir. Gdje, zar vas nije sramota? Ne možete ni za 1 minut familijarno da razgovarate. Pa dobro. Kako si ti, teče Jakove? Pa znaš, kako je kad čovjek živi na parče, đavo će ga znati kakva mi je sudbina. Na pače sam se školovao, na pače trgovao, na pače bio činovnik. Sve tako nekakav. Ništa mi ne ide od ruka. A opet znaš, tešim se udovek. Kažem sebe, čekaj Jakov, mora jednom doći i tvoj dan. Pa tako je to čekam, a šta bi drugo? Pa on je dugo živo u inostranstvu. A vi, ja nam gospodin što god rod? Pa mislim, on kaže da je rod. Pa razume se da sam rod. Ja se ne sjećam. Ni ja, možda ti, Savka. Ja ne znam da gospodina je iz naše familije. Ni ja. Ja sam, znate, od po ženskoj liniji. Pa eto, ja sam ženska linija, ali vas ne poznajem. Pa kako po ženskoj liniji? Čiji si ti? Moja je majka još pred 20 godina umra. I rekla mi je, sinko, ako ti nešto u životu zato, javi se tetka Živki ministarki, ona ti je rod. Nego znaš šta, Živka? Ti si mnogo zauzeta. To mi i svi znamo. Pa zato ako hoćeš, pređi odmah do stvari. Deder, brate, propitaj svakoga ovdje šta bi se za njega moglo učiniti. Živka, ja te molim da mi pomogneš da položim maturu. A ti, Savka, šta bi ti imala da zamoliš Živku? Neka me pita Živka, pa ja ću joj kažeti. Pa ti, tetka Savka, u tvoji 200 gnjavi ovdje mi se popne. Preskoči vas i nju kad neće kao čovjek i kao familija lijepo da razgovara, nego sve nešto uz nos. Nišu ja uz nos, samo hoću svoje. Pa dobit ćeš tvoje, zapiši vas da se da, evo. A ti, Daco, šta bi ti htjela da zamoliš Živku? Pa ja tu za Kristinu, da se vrati u školu. A ti, teča Panto? Pravo da ti kažem, Živka, ne tražim sam sebe, već ovo dete, pa sam htio da te molim da bude državnik. A šta bi ti, Sojo? Živka, ja bi voljela kad bi mogla masamo da ti kažem. Ne može. Na posledku šta da krijem, ništa što mi ne priliči. Ti znaš i sama, Živka, da sam se razvenčila sa onim mojim nesrećnikom. A on se već uženio. I je ostala samo hrana, samo što je sud donao nepravednu presudu, a njemu dao pravo da stupite u drugi brak.
Živka, ja te molim da dobijem pravo na udaju. Ništa više ne tražim. A šta bi ti tiče, Jakove? Pa rekao ti Živka, ne ide mi što god počnem. Trebalo i dok sam bio mlađi, se školujem. Nije išlo bio činovnik, a opet nije išlo probao trugujem. Pa i tu sve naopako. Molim te lijepo, kao rod rođeni, da mi izadiš državnu penziju. Sad dozvolite, tetka Živka, da vam kažem u ime čega naše familije blagodarim što su nam saslušali želju. Onda dozvolite da vam kažem zbogom. Čekaj, da vam dam moja vizitka. U 9 ću rano do ogledala. Hvala, baš ti hvala. Hvala.